Poštovani paviljonci i svi ostali prisutni, hvala vam što ste došli da uveličate ovaj trenutak koji je evo napokon došao posle nekih 3-4 godine intenzivnog rada. Ja nemam nameru mnogo da pričam, pošto ovde imamo boljih i lepših gostiju nego što sam ja, pa bi odmah pozvao gospodina Aleksandra Šapića, predsednika Skupštine opštine Novi Beograd, da se obrati prisutnima. Biću kratak, danas sam ovde više došao kao neko ko je odrastao u ovom kraju i ko je jedan od vas. Drago mi je što je, došao taj moment da smo čoveku koji je zaista legenda ovog kraja došao u priliku da otvorimo spomenik i to baš na dan, na dan naše opštine, dan Novog Beograda, kad je pre 69 godina počela izgradnja ovog našeg lepog grada koji je danas takav kakav jeste. Ja zahvalio bih se svima vama što ste danas ovde i ja kad god dođem u paviljone, mene obuzme neka jaka emocija, zato što jednostavno najlepše zaista godine života sam probao u ovom kraju. Tu sam išao u školu, ovog puta sam stalno išao od škole do kuće i sad malo smo evocirali uspomene, tako da hvala vam još jednom što ste skupili i hvala vam ljudima što su uspeli da već par godina izguraju nešto što možda nije i su više veliko, ali je jako značajno za ovaj kraj i za sve nas koji smo ovde odrasli. Hvala. Hvala gospodinu Šapiću što je našao vremena da dođe, jer danas je 11. april, dan Novog Beograda. Zamolio bih sada Vanju Vulića, našeg paviljonca, novinara, književnika, da se on obrati. Ovako, prvo se treba zahvaliti Skupštini opštine koja je podržala, dakle, ne može bez papira tek tako da se podigne spomenik, pa da zahvalimo i naravno Skupštine grada i svi ljudima koji su u raznim komisijama. Mnogi su se pitali zašto tom čoveku nije toliko poznat, nama znači mnogo više nego neki koji su poznati u javnosti. Ja sam Pavla poznavao od 54. godine. Na Novi Beograd sam se doselio jesen 53. godine u paviljon 7, kada je bilo samo 11 paviljona, 12. se gradio, hotel Jugoslavija bio samo kostur, bili su temelji, SIF takođe i postojao studentski grad. Dakle, ovo znaju oni koji su tada bili. U Beograd smo išli od studentskog grada pa na tamo i bilo je sjajno kad se išlo na paradu, nosimo svih hoklice, parada za 1. maj, onda se čeka po 2-3 sata, krenemo u 3-4 sata ujutro, ne bili stigli da nam maše sa balkona presedni. Pavle je neko čiji život strašno, to bi ovdje danas rekli, kontroverza. Ali da je ono smislu kako govore danas za biznismen. On je bio dete razvedenih roditelja, dete ljubavi ratno, dakle onda kad su bile zabrane ljubavi, on je rođen u sred rata, dakle negde posle ofanzive na Sutjesci. I žive sa majkom u paviljonu 15, jedno vreme je bio u domu Vasa Stajić, tamo je očvrsno, ali mislim da je očvrsno najviše na ovoj ulici ovde. I Pavle je prvi, možda i u Beogradu, pokrenuo nešto što je tada izgledalo jako čudno. On je otvorio jedan atelje u kojoj su skupili momci, ovi malo i oni besprizorniji i oni drugi, dakle atelje u kojim ih je učio slikanje. Pavle je bio i pesnik i pisao je, žao mi je samo što nisam došao jednog dnevnika njegovog oca koji je govorio da će, s nama je govorio da će ga dati. Onda Pavle je među prvim momcima sa Novog Beograda koji je počeo da glumi u filmovima. Po delima njegovog života je napravljen scenariju za film Kad bude mrtav i beo. Čak je Pavle bio u alternaciji moguće da bude i glavni junak, dakle, tog filma. Sećam se kad je u Neretvi, ili sutje u Neretvi, mislim, došao sa ofarbanom plavom kosom, ovde je bila štrafta, naravno. Znate, ono vreme doći muškarac sa plavom kosom, niko se neće ljudi ući mu ua pederu, a on pošto je trenirao džiu-džisu, odmah, naravno, mora da se razjasni stvar. Ali kad stojim ovde, tako mi naviru sećanje i emocije, ovde nam je bila maltene granica, sad svi dođu do fontane i gledaju taj deo. Odatle je počinjalo detinjstvo Tom Sawyera i ovo kako je bilo fino, svima nama. Znate Bare gde smo pecali, znate Bežaninsku kosu koja nam je bila najveća planina u životu.
Pavle bio je dva puta gost u mojoj emisiji Biseri i oba puta ja sam bio zatekao pitanjima ko je taj čovjek. E sad, pošto sam govorio o onom prvom delu njegovog života, treba reći i to da je Pavle bio član Evropske akademije umetnosti i književnosti, što se tako zove u Italiji, i to mislim da je jedini sa ovih prostora. Dakle, završio one relevantne škole za slikara, pored one škole koje imao na ulici i sa dobrim ljudima. Kad ovo kažu na ulici, nije bio od onih negativnih sa ulice, nego onaj koji je uvek branio ove druge. Poslednji deo života vratio se potpuno bio zavičaj od dormitora, a i ja sam sa dormitora i stalno mi je slao neke poruke od ozgo govoreći jezikom iz džekne, koje je bilo mišure i tako dalje i tako dalje. Dakle, danas sam ponosan što smo se izborili da upravo takav čovek dobije spomenik i mislim da će mnogi od nas pričati svoje deci i unucima zašto je Pavle dobio spomenik, jer to je u stvari spomenik svima nama. Eto, hvala vam. Hvala Vanja. Sad bih zamolio da nam se obrati isto jedan naš pavionac, poznato ime, legenda Studija B, gospodin Zoran Modli. Vanja je baš divnu priču ispričao o Pavlu Niku i mislim, nema čovjek tu šta da doda toj biografiji. Inače, vi sami znate da je način da se međusobno obaveštavamo o svemu, pa tako i o ovom događaju, dakle o danu kada konačno bista Pavla Nika treba i da progleda, postoji jedna društvena mreža koja se najčešće zove Facebook, poneko to radi na drugi način. Ja to obično radim preko Facebooka, to sam i učinio. I sada, kada bi Pavle Nik, recimo, došao danas ovde, vjerojatno bi doneo neku sliku. Ja mogu da donesem ovih nekoliko reči koji se možda neki od vas od sinoći sećaju, pa eto, tih nekoliko korektno nanizanih rečenica manje je o njemu, a nekako više o nama s njim. Posle 2008. godine, Novi Beograd više nije isti. Lepo su to sročili pajni pajtosi iz detinjstva, na prvi pogled lokal patriotski, a na drugi na večetu vernost zakleti pripadnici udruženja Paviljonac zauvek. Paviljoni su bili ceo njegov život, piše. Ovde je odrastao, živeo, bio duhovni vođa omladine ovog kraja. Tu je slikao i stvarao do poslednjeg dana svog života. Priča o Pavlu Niku će se tek pripovedati. Ono što im prethodi već postoji, spomenik Pavlu Nikitoviću Niku, slikaru, glumcu, pesniku, književniku, znate, nekako sam uvek razdvajao, pesnik piše pesme, književnik piše normalno knjige. I zato ne zamerite. I kako je ukazao na ovom spomeniku, duhovnom vođi ovog kraja. Kraj kome je pripadao Pavle Nik, srce Novog Beograda, novobeogradski paviljoni, paviljonci, oni koji su odrastali u drevnim ulicama posle ratnog Novog Beograda, Pokorskog, Goce Demčeva, Luje Adamića, Otone Župančića, Parijske komune, Tošinom Bunaru, u paviljonima koji su najprije imali redne brojeve 1, 2, 3, 4, 22, 23, 24, 25, a te kasnije su dobili ulicu i kućni broj, moj je bio broj 21, to je preko puta, kasnije je to bila Pohorska 1. Okupljali su se oko Pavla Nika kao ikone koja je zračila zracima izazova o kojima su kao adolescenti samo sanjali. Pazite, on je slikao slike, pisao pesme, objavljivao priče, glumio u filmovima, crtao obode ploča i u grupe, bavio se sportovima, bio je slavan, bio je bojem, ali nekako bojem s dušom. A tek što je bio duša sa očaravajućom toplinom i bezbroj prijatelja. Otišao je u neku od ovih nebeskih slikarskih kolonija 2008. godine. Pavle Nik, 1945. 2008. Njihovi i Nikovi paviljonci okupljeni u udruženju Paviljonac zauvek od tog dana 2008. strpljivo prikupljaju novac, dinar po dinar, za prilog Nikovom nezaboravu. Spomenik na početku Pokorske ulice, preko puta početne stanice 16. Eto, konačno su ga sakupili i spomenik postavili. Bista Pajnika otkriva se danas, 11. aprila, u 11 časova, i ne baš 11 minuta, ali skoro, na dan koji je dan Novog Beograda. Od nas očekuje da na ovaj dan, na Nikov dan, kažemo po neku lepu reč, da učinimo da njegov spomenik i zvanično progleda,
I tako Pavlu Niku dozvolimo da svom harizmom nastavi da čuva sve ono što je najbolje i najlepše u ljudima, naravno i među nama, njegovim paviljoncima, dečacima Pavlove ulice, kako se slučajno zove i najljepša knjiga mog detinjstva. Zamolio bih sada Vanju, Žiku, Dragu i Žiku, a i sebe, da eto zajedno na neki način otkrijemo ovaj spomenik i omogućimo da Pavle od sada pa nadalje gleda u svoju ulicu. Hvala Zorane. Sad bih pozvao, tu su Dragi, ti, ok. Pre nego što braća Jelići, članovi i grupe, Vanja Gulić i Zora Mordi, otkriju bistu Pavlu Niku, pozivam unuku našeg Pavla Nika, Barbaru, da vam se obrati i zori da ovako, kaži, za mene je ovo baš velik dan. Hvala svima koji ste se pojavili ovde. Malo mi je teško je. Veliki deo mog detinjstva i mnogo ti ne znam. Mislim, najsme mi trebalo da nekad dobro ostanem ovdje pred sve vas, pa mi je sad, mislim da sad neće biti toliko teško, ali... Hvala svima što ste došli i ne znam. To je to, mislim, ne znam. Da otkriju. Gospodo pavljonci, ja samo sad mogu kažem na kraju, Pavle Nik je ponovo među nama. Izvolite, pošto ste mi preostali pavljonci, svako večer ovde skupljamo na ćošku, ko želi nekoga da vidi, da popriča, može da dođe svako večer. I još jedno obaveštenje da dam, pošto se mi jednom godišnje skupljamo u zgradi Skupštine opštine Novi Beograd, a mnogi su rekli da je to daleko da čekaju godinu dana, pa smo se nešto dogovorili svakog prvog ponedeljka u mesecu ovde na ćošku, ko želi nekoga da vidi iz paviljona može da dođe i ujedno da napravimo malo društvo Pavlu Niku. Znači svakog prvog ponedeljka u mesecu ovde zainteresovani mogu da dođu. Uveče oko 20 časova. Znači svaki prvi ponedeljak u mesecu. Hvala vam još jednom svima što ste došli, što ste svojim prisustvom uveličali ovaj lep događaj.